schnell. Zu weit schnell. Yeah. I'm the boss. That's when fuck good. Koliko je to? 2-0. Ne, 3. Da, zadnji ti. A jebi ga, rođače. Treba ću reći. Tak da. Nemo ući. Da, ali sad Viš kako uđe. ovo nije sad uđe. kvica. Da nije. 4 minuta. Ali viš kako uđe. Samo trebaš biti precizan. Viš kako uđe. Koliko je 6, 10 za mene. Joj! A bar mi. Može. Malo je drugo. Može još jedan natalo na loptu. Da gađam je gore. Sam ti daj, ja tu stojim ovak lijepo. Malo hvali. 6, 3, 4, koliko? 4. A ne znam ja kad je to. Štak neću. To bi bio problem. Čekam ono, sjećate kad smo bili mali pa kad si počeo trčati. Kad si dodao loptu. Da, znam. Čekam kad će to krenuti. Ne, krenut. Fuck. 6-6-8. Jebim ti malo. Kaj najgore To nije učinilo moglo mi ući. se. Kaj najgore. 6-6. Kurac, kak to nije ušlo? Kak to nije ušlo? Okej. A, sam. Trči, ne daj po trici. Pravio pritisak na put. Bravo. Uraz. Pazi. Koliko ovaj idiot igra prošli, ne znam, nismo mislili krenuti kada je. Da. Ili ranije, ali mi bi išli negdje popici nešto, ono bi se zavljeno prije, standard. 9-7, jel te? Lupane, hoćemo ranije ići da možemo otići negdje popiti. Idemo busom, ili tako? Hoće trčati? Da. A ne znam, bus je negdje oko... Nema to. Jebi stvar. Još sam rekao nećete da Mičko skoncentrirati. Ne znam. Ne, malo me odmah. Bio sam na
9 već hoće. I ne, pa možemo se Dobro, naplaćati. malo. Sve. Može, ali šta više biti mogu odsjeti? Sad puši. Cijelo vrijeme. Ne. Ajde, Da se sam govorit. popikio. Je. Evo te nama jedina opcija ostaje Verdi. Hoćemo negdje u Ne. parku. A? 10 u parku. Koliko je 10-8? Da. A sad da pričam. Joj, ful. Ajde, dobi ga, molim. Ej, jebi. Da mu mogu urlati. E, vidiš kako sad možeš trčati, ajde. Zašto nisi samo... To je duplo. Da, znam. A daj mu ga. A zašto nisi prošao, vidiš kako je glupa počeo se. A, dobro. Ne! Da li si izašao i u auto? Malo se radi korak na dobro. Dobro. Joj. Gdje je to išlo? Sram. Ko će ga znati? Ajmo trčati. 10, 8. Ne. Ja bi se tricao. 11-8. Još sam snimao. Dobio. Čekaj, dobio si. Da. Aha, za njega je...